Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je gospodin Srđan Škoro, bivši šef deska novosti, nakon gostovanja u jutarnjem programu RTS-a, šta ste bili, urednik rubrike ZOV? Ne, smenjen sam, pa sam bio u Sportu, koji je u međuvremenu bio tada prodat Aci Lukasu za neke sitne pare, pa je ugašen i Sport, pa sam posle prešao ZOV. I sad ste došli do... I sad sam trenutno na birovu za nezaposlene, koji se onako na fin način zove biro rada, a u suštini je, naravno, biro za nezaposlene, ne znam gde dalje možda se završi, ali kako kažem, ja nisam iznenađen u ovakvom režimu, u ovakvom sistemu, to je neki prirodan put za ljude koji se otvoreno, iskreno bore za slobodu misli, za slobodu govora, za slobodu generalno i cena koja za to se plaća, ona jeste skupa, ona je grozna, ona je teška, ali ja mislim da ne može drugačije. Da, mislim da je to normalno da kogod izađe sa bilo kakvom kritikom vlasti. Vi čak niste nešto previše kritikovali, rekli ste nešto objektivno. Pa naravno da nije normalno, ali kad imate ovakvu vlast, onda je sve, znači, nenormalna vlast pravi nenormalne poteze, onda se događaju nenormalne stvari i taj život koji mi živimo i ta neka pošast koja je došla, mi sada svet je upoznao šta znači pošast preko korone, preko jedne bolesti, preko virusa. Mi smo toj pošasti pre pojave korona 8 godina već izloženi. Mi znamo kao narod i kao nacija ovde građani šta to znači, a to je razaranje kompletno institucija, ljudi, svega čega se dohvate. Znači sve pore društva su potpuno razvaljene, uništene, dovedene do apsurda stvari i sada to kad je došlo vanredno stanje, policijski čas, kad je došla bolest, kad je došao virus, sada vidimo posledice toga i sada vidimo šta znači zaista sloboda medija i na koji način ona može biti uvek zloupotrebljena od strane vlasti i od strane jedne partije. I da ljudi stalno prkaju i misle da je sloboda medija vezana za partije, za politički neko delovanje. Evo sad imamo konkretnu stvar, jednu užasnu stvar, jednu opasnu stvar i način na koji se to radi, na koji se to izveštava, pokazuje koliko je zaista neodrživo da jedan čovek kontroliše sve medije u Srbiji. Vi mislite da jedan čovek kontroliše sve medije, da on upravlja apsolutno svime? Pa da, ide iz jednog centra, znači sve je to, znači evo najbolji vam je primer, znači najbolji dokaz je za to, to je ona čuvena konferencija za novinare gde su se oni sprdali sa koronavirusom, gde su preporučivali rakiju, šoping u Milanu, smejali se, cerili se, ismevali ove druge, pričali o genetskom kodu, i onda su tabloidi, njihovi mediji preuzeli tu retoriku. I oni su se sprdali, pričali šta je najbolje, da je to lakše od Kijevice, da je to samo na Facebooku, da su to izmišljotine i tako dalje. I onda smo za nekoliko dana od te sprdnje upali u policijski čas i u vanredno stanje. E sad, zamislite, i sad naravno ti mediji ponovo sada, kao da ovo ništa nisu pre toga pričali, kao da nije bilo, Srbi su otporni na ovo ili ono, oni su sad odjednom ušli u patologiju onoga što opet proizvodi ova vlast, a to je pritisak na penzionere i na starije od 65 godina, jeziv pritisak, pritisak na ljude pod firmu zaštite i pritisak na ljude i stvaranje mržnje ljudi koji dolaze iz zemlje. Ali zaboravljaju da su ti ljudi pobegli odavde zbog loših uslova, zbog toga što nisu imali posle, nisu imali od čega da žive ovde. I oni su otišli tamo i oni se ne vraćaju ovde zato što im je, nemaju šta drugo pametnije da radi, nego zato što u tim zemljama nemaju socijalno, nemaju zdravstveno, nemaju ništa, nemaju posao više i oni je prirodno da se vrate svoje kuće. I ti, mesto kao država i kao mediji, da kažeš, dobro ljudi, teška je situacija, možemo da apelujemo na ovi ili na one koji imaju posao, koji da ne dolaze, ali ovi koji nemaju, bit ćete sačekani tu i tu, sprovešće se to i to, boravit ćete u karantinu tu i tu, toliko i toliko, dok ne utvrdimo šta je to, jedno mirno, normalno, dostojanstven način pristupa ljudi, jer to su naši građani, to su naši ljudi, a ne stvaranje, trvenje da se prikazuju kolike su kolone kilometarske i koliko je to užasno što ti sad besni ljudi ili neki sportisti, u ostalom,
pravo je tog čovjeka, možda ima stare roditelje, možda kakve veze ima, da li on zaradio pare, nije zaradio, možda ima svoje razloge zašto želi da se vrati u zemlju. Ili ostavio da mnogi od njih su ostavili ovde decu, pa su otišli da rade, da bi im slali pare da ovi mogu ovde da prežive. Znači, nije to tako i tako ne sme da se posmatra i ne sme da se radi. Međutim, oni mogu bukvalno da rade šta hoće, posle policijskog časa i vanrednog stanja vi bukvalno možete da sprovodite ovde šta god hoćete. Evo vam jučerašnja ili jutrošnja strana Aloa najbolje govori koje je to patologija i koje je nivo gde su upozorenje penzionerima, ispod su mrtvački sanduci. I ako ne budete slušali, završit ćete tako. To je naslovna strana tabloida koju uređuje Vučićeva ekipa i ljudi na vlasti i koja sprovodi to i tako permanentno rade već, evo, 8-9 godina. Da, dobro, mislim da nije malo preterano porediti vladavinu Srpske napredne stranke sa virusom korona. Mada, po podacima, više ljudi stradalo od članova Srpske napredne stranke nego od korone u Srbiji, ali ipak da nije malo preterano to porediti. Pa nije, to doživljam kao pošast, znamo što ljudi toga nisu svesni. Ja se nadam da će sad ovi ljudi iz Evrope, koji nisu imali razumevanje uopšte za ono što se dešava u Srbiji i koje je bilo baš briga, da će preko ove bolesti shvatiti s čim smo mi bili suočeni. Znači, Srbije, pored korone, suočena sa jednom drugom pošašću, a to je vladavina Srpske napredne stranke. I te dve pošasti su na jednom mestu potpuno neizdržive i strašne. I onda zamislite s čim se mi sve suočavamo. Osnovima smo se suočavali 8 godina. Narod je iscrpljen. Znači, mi živimo u vanrednom stanju. Sjetite se samo koliko je bilo izmišljenih atentata. Bilo je ono... Državni udar i Vučić u budala. Ne ide u kinu. Sad se zaklinje, sad je umjesto brata Andreja, sad je brat Xi Jinping, odjednom ima novog brata. To su neke ludosti koje leteći, sećate se letećih, pilećih nogica. Da, pileći nogice. Leteći, pa ćemo mi izvoziti ovo, mi ćemo praviti leteće automobile s Kinezima, a sada čekamo da nam Kinezi udele neku pomoć uvezano za ovo ili za ono. I onda slušate neke priče o tome, evo da zađemo svi po gradu, ma nema nigde maske, kakve priče. Jutro svolim priče kako ima svega dolje, pa nije tačno. Nema niko masku. I onda predsednik države glumi kao nemam ja masku, nema 90%. Pa čekaj, pa nema 90% ljudi to u Srbiji. Jer ste se sprdali pre samo 10 dana s tim. I ti stručnjaci na koje se pozivate. I sada tražite od ljudi ozbiljnost. Jer šta je problem? Ljudi slušaju to. Znači, već je napravljen taj reality sistem. Gde ljudi veruju da je to moguće. I zašto su se ljudi, zašto su svi prvi dan vanrednog stanja izašli, šetali, kupovali, šetali, ponašali se kao da se ništa ne dešava. S druge strane, ti hoćeš da zatvoriš grad. Niko više ne uzima za ozbiljno. Ne, naravno. A to je pokazalo ogromno, to pokazuje ogromno nepoverenje kod naroda prema ovoj vlasti. Znači, ogromno nepoverenje, znači oni bukvalno, čak i ovi koji glasaju za njih, oni im ne veruju ništa što ovi pričaju. I zašto? Zato što su suočeni s tim i vide kako stvari funkcionišu na terenu, vide u svojim mestima, vide šta se deša. Pogledajte ovu priču oko kafića i šoping centara. Zašto se to ne zatvara? Pa ne zatvara se, naravno, većina drže i kontroliše i odatle ubira pare vladajuće garnitura. Mislite da bi oni, da zaista žele vanredno stanje, bi zatvorili tehnomaniju, win-win, franš, tržne centre? Pa naravno, zatvorili bi sve prvo, zatvorili bi šta znači na 4 kvadratna metra držiš kafić. Prvo je to, onda snabdevači, zna se ko su tih kafića i kako idu. To ti se zatvara, svi prihodi se zatvaraju, da ne pričamo o dilovanjima raznih narkotika koji se obavljaju preko tih ili sličnih određenih kafića ili određenih šoping centara. I onda praktično jedna čitava trgovina nestaje. I sada ti zatvaraš ovo, zatvaraš ono, uvodiš policijski čas od 8, mi ne znamo kome oni daju, a osvaj se, da li se određena ekipa provodi po splavovima, saznaće se i to ko luduje noću, kome su odredili da može da izlazi, da radi šta hoće i to je sve, naravno, strašno u doba takve opasnosti i takve zaraze. I onda oni kao apeluju, pa prete penzionerima sa 150.000, pa prete ovamo, a nisi doneo osnovne mere koje to mogu ili moraju na pravi način da rešavaju. Drugo, zatvaranje kompletno ljudi, šta će biti za 2 meseca? Ko će to izdržati? U zatvoru imaš 2 sata šetnje napolje. Znači ti si morao da obezbediš neke delove ili grada ili u delovima grada gde ljudi mogu u određeno vreme da šetaju, da izađu, da se natišu svežeg vazduha, šta god bilo.
i kako god bilo. Znači, hoću da kažem, jako ne vidi se, znači, vidi se ta haotičnost i vidi se da oni od danas do sutra rešavaju te stvari i vidi se njihova uplašenost, jer oni znaju da posle ovoga preživeće, Srbija je preživjela svašta, pa će preživjeti i koronu, posle ovoga dolazi suočavanje. Znači, i zašto on stalno pominje bitka, pobedit ćemo koronu, tako je Milošević nas ubeđivao da smo pobedili NATO pakt. Pa znamo kako je prošlo, posle te veličanstvene pobede. I znamo šta se dešavalo, tako da, jako... Dobro, ovo je prepisan tweet Donalda Trumpa, imamo borbu protiv nevidljivog neprijatelja i to je bukvalno preveden njegov tweet. Pa šta god da je, ali ovde kad se to spusti na taj nivo, kad vi dođete i kažete da imamo više u dnevni koja test, da imamo više testova, nego SAD, onda to je strašno, da imamo svega više, da je kod nas najbolja ekonomija, mi se raspali kao društvo, mi smo se kao društvo raspali, jer ne funkcioniše ni jedna institucija, i to se sada najbolje vidi po ovome, i sada oni apeluju, pa vojska treba da obezbeđuje se, nikome nije jasno zašto, znači jedno je granica, zašto da obezbeđuje bolnice, zašto to ne može da radi policija, u čemu je problem, kako je to nepoverenje. Nebojšu Stefanovića smo videli sad tek posle dužeg vremena na upitniku ovo, nigde se ne pojavljuje, ne daje izjave. Šta je s policijom, kako je to nepoverenje u snagi policije? Pa onda luduju kad se slikaju ljudi, policajci koji idu bez maske, a kao vojska ima. Pa vidimo šta je, o čemu se radi tu i zašto je to? I to nije nikako nemoj, da vidimo zašto je to dignuto na taj nivo. Koga se vi plašite zapravo? Šta vojska čuva? Ove koji su unutra ili oni koji su... A ti ljudi, lekari, kojima svako večer se aplaudira, nemaju osnovna sredstva. Znači, svi, gde god vidite izjave, nemaju maske, nemaju ovo, nedostaje im svega. I to ljudi pišu, otvoreno. I kažu da je jako loša situacija. Zašto ti to nisi obezbedio na vreme? Zašto ti to nisi, znajući šta će, ako ništa, bar osnovno te stvari, te maske, znači, lekari, drugo, kako je sad to priča, iscrpljenost, ono, mi smo tek peti, šesti dan, šta ćemo bude 55. dan? Šta ćemo bude ako ovo stvarno eskalira i skoče? Evo imaš do 100, sad danas i jutro si, evo, poslednje 98, šta ćemo ako bude ih 3000? Znači, mora jedna smirenost, jer razumom ono ne iz bezumnosti. Ja slušamo kako su njegovi sin i čerka, kome su pomagali, šta su radili, to su bolesne priče. Znači, mi imamo bolesno, znači, mi imamo virusa, mi imamo jedno rukovodstvo, ljude nesposobne, to je evidentno, neškolovane, a veoma ambiciozni, to je užas, jer od svega oni najviše vole da komanduju i da vladaju, a ne znaju ništa. Jer ja kažem, kakva god da je ova zemlja, ti sigurno imaš u nekim, to pišu ljudi, nekim fiokama da otvoriš da je u slučaju, kao što pišu u slučaju ratne opasnosti, u slučaju zaraza, postoje procedure koje se samo otvore i primenjuju za svaku zemlju. Ali ovde je stalno nešto, te nije ovo, te nije ovo. Danas ćemo rakiju, sutra ćemo ono, preko sutra pravimo leteće automobile, ne možemo napravimo juga, nismo znali da sastavljamo kako treba, a ne kakvi leteće automobili. To su te ludosti, sad su to očekivanja, pa Kina, pa naš brat, pa nama stiže pomoć iz Kine. A uopšte, niko ne spominje šta je s Rusijom. Te je naša bratska ljuda, te je naš brat Putin. On šalje nešto, tamo dešava, neko čuje da tamo ima nekih virusa, niko ništa. Kako to Rusija bratska, toliko vezanim iza njoj, ništa nam ne šalje. I zašto nema komunikacije, osim onih rasklopljenih migova ili držne da je ovoga što smo mahali ovde da imamo ovo ili ono, pa ne znam i da li... Dobro, bio je ovde dovežen i S-300, do duše maketa, ali... Da, kao makete, pa dobro, eto, kažem, mi uglavnom maketam i tako imamo maketu i brze pruge. Ali iz Rusije čovjek rekao da mi volimo makete. Da, pa mi volimo i makete železnice, makete sve ovde, sve u maketama. Sve je tako, mi smo stvorili društvo maketa. E sad, šta je problem? Što je stanovništvo i sve ljudi koji to gleda i veruju to, oni misle da je to stvarno. Da su te makete, samo prikazuju se ovde, a da postoji tako nešto i u prirodi. Ne postoji, nažalost. I ovo će, ja se nadam, da će sve ovo što se bude događalo tokom ovog vanrednog stanja, policijskog časa, korone, iskorenjivanja te bolesti, načina na koji izađemo iz toga, otrezniti ovo stanovništvo. I ovo koje je otišlo zbog ovakvog režima i ovo koje je bilo prinuđeno da ostane ovde. I da sve ovo
trpi, gleda, sluša, komentariše dokle može i kako može. Ja se nadam da će doći do jednog otrežnjenja, ja se nadam da će sam Vučić biti dovoljno fair da kad se ovo završi, da raspiše prvo da vrati na 5% cenzus, pa onda da lepo raspiše predsjedničke izbore na svim nivoima, da se otvore mediji 6 meseci. Jer, kažem, sada se najbolje pokazuje koji je to košmar od zatvorenih medija. Gdje ti ne možeš da dobiješ pravu informaciju, nije oko čega. Gdje se prekidaju te konferencije za novinare, kad premijerka govori pa krenu pitanja, pa se pušta nešto drugo, pa se krene. Mislim, kako kažem, znači, moraju da budu informacije kako treba, na pravi način plasirane i zna se ko to može da rade. To moraju da rade profesionalci. Ali su oni profesionalce oterali, profesionalci su im nigde ili su sklonjeni, ili su isterani, ili su izbačeni iz profesije i zato imamo ove scene koje imamo. Imamo ta glumatanja jednom uveče ili kad nešto važno treba da nam saopšti, to nam saopštava predsjednik države, jer se on razume u sve, pa i u koronu, i u to kako se dobije i da li se dobije. I onda kad čujete još, kad je on zabrinut za to da li će se Ustav kršiti, onda znate da ga je tog dana samo prekršio bar 10 puta. Čim on to iznese kao veliku zabrinutost, oni kao razmišljaju šta dalje i kako dalje. A kako gledate na odluku vlade da se dobije, da je kazna zatvora valjda do 15 godina za širenje lažnih vesti? I da li se to može odnositi na tabloide? Pa na njihovo ne. Na njihovo neće. Na njihovo neće, ali ako će se to odnositi na njih, oni su prvi već po udaru tog zakona bi trebali da su u zatvore. Su oni prvi širili i obaveštavali stanovništvo lažnim vestima da to nije ništa opasno i da je to lakše gripa, da je to nešto najsmešnije što su čuli. Znači, to su oni, znači, postoje snimci, šta su radili. Ako je to, onda bi oni morali odavno već da se nađu iza rešetaka, jer su stanovništvo izložili opasnosti na način na koji je to nedopustivo sa stanovišta funkcija koje su obavljali i načina na koji su to radili. I su se bukvalno sprdali. I smejali se i cerekali se. I slali ljudi. Evo, njegov prijatelj je, možda će ih taj Koke za jednog dana tužiti, jer je on otišao u Milano, čovjek na sajam ode po savetu lekara i Vučića i tamo zarazio i sebe i pola valjda Fudbalskog saveza, više se i ne zna, oni ne smiju čak ni da se opštavaju koje sve zaraži. E, to je ta priča. Znači, to olako, taj jedan pristup, mi ćemo slani na beli luk, mi smo ovakvi, mi smo onakvi, i naravno, taj raspon govori o mogućim zloupotrebama, što znači širenje lažnih vesti, da li je širenje lažnih vesti, ako mi sada ovde sedimo i kažemo tu i tu nema maske, a nema, ili nema ovoga, ili nema onoga, ili neki čovek tu kašlje, pao je u nesvest, da li bi došli, da li je širenje lažnih vesti tako što vi kad pozovete, šta vi radite? Znači, vi ste ljude koji se žale na te gobe, pošaljete u samoizolaciju. Znači, tu nema lečenja, nego je samoizolacija. Šta rade ljudi koji dobiju koronu? Gde se ti ljudi nalaze? U bolnicama ili su kod kuće? I ko tretira lekarski, znači medicinski te ljude? To je jako zanimljivo pitanje. Drugo, ovo je priča od razdvajanja, pa više od 60% nacije živi sa roditeljima koji su stariji od 65 godina. Šta se dešava? Oni pričaju da oni treba se zatvaraju u sobi, koji će se zatvaraju u sobi. Znači, tu je 3 generacije. Znači, unuci, deca, stari roditelji. Šta raditi? Kako se ponašati? Na koji način taj život treba da se odvije? To je stvarno neverovatno. Drugo, vi kad zađete, da li su lažne vesti, vi sad odete po parkovima, to je puno deca. Igraju košarku, trče, voze bicikl, šetaju se, kao što imate sad, da zađemo po gradu, imate, puni su kafić i puno je ljudi koji sedi u ovome sad. O čemu se sad tu radi? Znači, uveče se sad ne ide, osta, znači, šta sad, ti dođeš pre podne, onda kaže, ukinut će gradski prevoz, pa, i šta ćemo onda? Sad, ko će ići na posao, kako će se ljudi prevoziti, kako će ljudi koji ne mogu da rade od kuće, koji mora da mesi hleb, mora da ide u neku proizvodnju, radi u smenama, šta se dešava s tim ljudima? Znači, to je sve kao kako padne, pa ćemo rešavati u hodu, a nije baš tako.
Tako da u tom smislu sve mere, oni su krenuli prvo s drakonskim merama protiv penzionera, pa 150.000 koja je zateknu na ulici, mislim, to je strašno. Kako ti? Da, u Nemačkoj je 130 evra. Pa da, ali kako ti možeš da kazneš neko 1.000, koliko sad ćeš? Primaš, imaš ljudi... Pojedini celu godinu treba plaćati tu kaznu. Ma ne mogu da oplate nikad za život, kakve su im penzije. Prvo, te penzioneri su opljačkani, opljačkali ih ova vlast i uzeli im penzije. Drugo, ima ljudi koji su stari, kojima nema ko da brije, kakvi volonteri, kakve priče, kakvi bakrači. Ima ljudi koji su izgubljeni, izađe sam na ulicu, ne zna gde je pošao i kud je pošao. Pa šta ćeš takvim ljudima? Pa mi ti mesto da ih upozoraš, da napraviš neke jedinice koji će kaže, ajde, vratite se, deko, bako, izađite se, vratite ih kući, ono, kakve kazne, kakve bakrače, da opratite ih do kući. Takav mora da bude odnos, ljudski odnos, a ne, mi ćemo ovoga, mi ćemo ovo, mi ćemo morati ovo, mi ćemo ono, šta ćeš morati? To je napravljeno tako kako je napravljeno. Ako nemaju, koga ti sad smeš da prije, kakvi volonteri, ti sad možeš da se organizuje zgrada po zgrada, ali to nije to. Znači, ljudi imaju neke svoje navike, neke svoje životne navike. Oni se moraju menjati i dotirivati. Kako ćeš nekog koji ima sad 85 godina ili 20 godina menja životne navike? Kako? I šta, kaznama? Pa ne vredi. Nije to način. Gospodine Škoro, a kako gledate ova obraćanja, na primjer, uvedenje policijski čas od 8 sati uveče za penzionere, obraćanje predsjednika ide svako večer od 8 sati uveče? Da li je to malo, da li je to neka simbolika da svi moraju njega da gledaju? Pa to je nekad bilo ono, u pola osam se gleda ovaj dnevnik, ono je bio obavez u vojsci, si morao da gledaš kad se nekad služi vojni rok, da si morao da se sluša, da se gleda dnevnik kolektivno. Vojska je nekak, ja kad sam služio tamo 80. godina, mi smo morali svi da gledamo dnevnik. I napravljeno je tako da je to neka... neko vreme kada svi to moraju slušati, kada to što se kaže, to je bila u stvari državna politika. I tu jeste glavni problem, zato je ključ svih ovih promjena ovde i vraćanje u normalu, resetovanja sistema RTS. Jer ljudi dalje misle da ovo što oni pričaju na dnevniku, da je to istina. Da, ovo da imamo više maski nego Amerika. Da, što god da izgovoriš, tamo oni misle istine, tamo rade neki čudni ljudi, oni ne bi mogli, ne bi smeli da lažu. To je, i to ide direktno od ovoga. A, i tako ljudi misle i razmišljaju. Ne shvatajući da je to potpuno jedno razvaljeno društvo koje radi po nalogu. Zna se čije. I zna se na koji način tako funkcioniš. I to je problem. I mislim da se on obraća upravo zato da bi, eto, to ljudi slušali. Onda imate, naravno, glumatanja, patetike, plakanja, mi volimo penzionere, oni su nam ovo, ko brat, moj brat, a onda na kraju ih zatvoriš u kuće i nema mrdalja i zapretiš im kaznama najgorim moguće vrste. Eto, to su ti obrti i to je to, da kažemo, iživljavanje na tim ljudima. To je ono kao podigao se, da ću vam 4.000, vratiti ljudima šta si uzao prvo, pa onda da vidimo šta će se diš. Vrati im prvo penzije što si im uzao i zašto si im uzao. Ima ovih lepih predloga, ako Beograda na vodi, da lepo tamo se smesti. Da se jedan deo penzionera smesti u Beograd na vodi, eto, tu je sve predivno, divno, tu je reka, šetalište, pa mogu tamo malo ljudima da izađu u susu. Jeste se napravi karantin od Beograda? Pa jeste, recimo i to ne bi bilo loše. To ne bi bilo loša ideja. Tamo su ljudi koji imaju mogućnosti, koji su izreketirali ili imaju para da kupuju tamo te skupe stanove, srušili su pola grada, nema železničke stanice, nema ničega. Mogu bar toliko da izađu u susret ljudima koji su ih prvo podržali, za koje kažu da glasaju i veruju jedini Vučićima, govorimo o penzionerima, i onda ljude čim su parama baratali sve ovo vreme koje su uzeli. Iako su oni podneli najveći teret, iako su oni najugroženija kategorija, a jesu, a sad čujemo da su najugroženija sa stanovišta ovog virusa, ajde da im učinimo, nek država malo izađe, pa nek se otvori prema tim ljudima u najboljem smislu, a ne da ih zatvara. Da li možda znate za primjer albanske državne televizije? Za vreme vladavine Envera Hodže postojala su dva kanala, oba su bila državna i na jednom kanalu je išlo njegovo obraćanje, a na drugom kanalu je bio snimak, vrteo se non-stop snimak policajca koji je pendrekom pretio ljudima da moraju da vrate na prvi kanal. Ne znam za taj primjer, ali verujem da je moglo da funkcioniš, ali baš to tako funkcionisalo. Znamo kako je bila Albanija u vreme Envera Hodže i to je strašno, mi smo isto imali... Da li bi mogli da dođemo do tog nivoa ovako? Pa dobro, mi smo došli bez pendrečenja do tog nivoa. Vi sad koje god kanal okrenete, on vas ubeđuje da je to
ništa. Znači, vi ste napravili, znači sad govorimo o TV, televizijama koje postoje i koje imaju nacionalnu frekvenciju, one su kompletno svedene na reality. Znači, vi kad imate političke emisije na RTS-u, to je zadruga. To su parovi. To je način na koji pričaju ovi iz SNS-a i šta, kako se oni ponašaju, to je tog nivoa. Znači, na ivici psovke, na ivici incidenta, non stop pričaju, govore, ne može niko progovoriti ništa i to je dno. Kao što je u Skupština napravljena brlog. Blato. I to ne može više da se vrati. Pogledajte sada, znači, normalno je. Da li je normalno da se sazove Skupština? Da ti takvi, taj brlog koji postoji, donese neku odluku vezano za ovo sve što vam se dešava. Je li moguće da oni to nisu u stanju? I da to nije ni bitno. Znači, to je institucija koja donosi. Pa čak i oko uvođenja tog vanrednog stanja. Znači, moralo je to da se provuče, zna se kako. Pa i kad je ubijen Zoran Đinđić, pa je dolazila ona Nataša Mićić, pa je proglasila. Pa nije proglasio ni Živković koji ga je nasledio, ni Čović, ni šef uredništva, izašla Nataša Mićić kao predsednica Narodne skupštine i proglasila je vanredno stanje. Znači, još ću joj kažem, znači, od niza tih nekih stvari, ali ajde sada, to će doći na red, nego daj da vidimo šta je ovo, ko je ovo priča, znači, ti medijski, znači, ti kontrolišeš sve, imaš tabloide, imaš ovo, imaš ono i nije ti dosta. I onda svaka kritika je priča. Ti imaš centrirana pitanja na konferencijama za novinu koronu, što je opozicija. Oni bi jako voljeli kad bi mogli ovu koronu da prebace da je opozicija kriva, ali ne mogu. Mislim, opozicija ili ljudi koji kritikuju? Pa kako? Mislim, znaju... Pa kažu da je Đilas unao koronu. Pa dobro, šta, kako će, kad je svuda okolo, da smo, ne možemo sad samo, oni su bi to iskoristili, da je neka priča, da smo mi samo ono, oni bi to odavno iskoristili i napravili da je to, i da je izvorište tu, da je izvorište u bojkotu, da je bojkot proizveo koronu, i tako dalje, ali... Mislim, to je previše ipak sad. Pa ne mogu da uvežu, jer ovo je sad, to je sad stvar koju ne kontrolišu, koju dotiče... Pa nije ovaj državni udar, ni oružje Jajincima nije bilo uvezano, ni srpim Jajincima. Pa naravno, nemoj veze, pa dobro, to su priče koje se kratkoročno, ali korona traje. I pogađa i ljude koji glasaju za njih, drugo ljudi vide u manjim mestima kako to funkcioniš, ko šta radi, ko uzima, ko je zakupio ovoliko brašna, ko preprodaje te, nazovi maske koje niko ne viđa ni u jednoj apoteci. Znači, sad da zađeš po Beogradu, pitaš da neko da mi nije. Ili bar kažu da je tako. Znači, svuda imaš na ulazu, ti odmah piše, nema asepsola, nema maske, onda ljudi ne bi ulazili da pitaju. Ne, su čak napisali, ne verujte RTS-u. Tako je, pa tako je. Koji priča da ima. I to je ta hipnoza, znači, da se govori da je sve u redu, da je najbolje. To je ta... Znate, to je kao ovo, mi vodimo, mi smo pobedili NATO, mi smo i govorili ono ništa. 5-0. A ova ekipa je izašla iz vlade, ratne, kad je potpisano Kumanovo. Jer su smatrali da to ne treba, da treba da dođe do kopnene operacije. Ova ekipa sa Vučićem na čelu, to je problem. Znači, mi smo zaboravili da su oni deo ekipe koja je 90. godina pretila evropskim predstavnicama da će gađati raketama koje mi nemamo, nikad nismo ni imali. I što je, oni su pretili svima, i Rim, i Beč, i Budimpešta, sve će gađati. I oni su rekli da kad bude jedan NATO čizma na Kosovo stala, da neće biti, kako se oni govori, Šiptara, Albanaca, zovite ih kako god hoćete. I sad imate najveću NATO bazu, imamo tamo. E, to su oni sve radili. Pravili veliku Srbiju, pravili ovo, pravili ono, i sad su oni kao nešto. Neko je odredio da treba da završe posao za ove spolja, nisu završili posao, a razvarili su društvo, jer oni ne znaju drugo ništa da rade. Mi imamo čoveka koji nikad ništa nije radio. Znači, tu je suština. Vučić se ubije radeći, pa možeš ti da ne spavaš. Ali bolje se naspavaj malo. Malo odmore, malo spave jedno 10 sati, pa možda dođeš sebi. Ali kad ti ne spaš, ne reći, ali šta si radio ti? Nisi nikada bio u zaposle nigde. Osim ono što je puštao vodu na bazenu u Pinki u nekoliko meseci. E, to je to. Znači, ti si ceo život u kombinacijama. Politika, zaštita, da li je opština, da li je parlament, i tu se vrtiš. I sve se vrti oko toga. Pa to nije to. Si bio nekad u nekoj, ako si ti takav pravnik, veliki, značajan, što si negde se bavio pravom.
onda bi nešto naučio, ne bi ga kršio svaki dan i ne bi se ponašao ovako kako se ponašaš, kao kabadahija. I prema pravu i prema svemu. I uništavaš ustanovu tu za koju se tvrdiš da si ti, ili tvrde ovi drugi, a i ti, da si jedan od najboljih studenta bio. Pa što onda blamiraš taj fakultet na način? Svojim ponašanjem, svojim činjenjem. Da li on oko sebe postavio ljude koji su loši? Kažem, Nebojša Stefanović, Vulin, ministar Đorđević, Lončar i tako, Šarčević. Skoro je bilo neko njegovo obraćanje gde je objasnio da će zdravstvo je sada organizovano u fulu i to je ponovio više puta na B92. Da li je to normalno tako ministra se obraća, tako da priča? Pa nije normalno, oni gledaju od njega. Da li on namerno postavio takve ljude da bi on delovao u javnosti? Kao normalnije, znači da. Ono, pa dobro, da, jako je teško. Ovo je lezbijka, ovo je vozač, biti, ovo je... Biti drugačije, znači drugačije ti kad pustiš to, kad pustiš takve ljude, to je da se pre ne raziš, znači svaki bi se čovjek uplašio. Kad ti samo uzmeš ljude koji su na sceni, znači ti imaš ministra zdravlja koga zovu, tepaju mu doktor smrt, znači se prestraviš. Znači se prestraviš, znači ti imaš u Vulina. Dobro, to mu je zemunski klan, komu je dao taj nadimak? Pa dobro, oni su mu dali tamo, ima u specijalnom sudu, ima papirologija šta je, ko je, kako je bio u stanu, kako je došao do stana koji je posle prodao Sretka Kalinića, koji je mleo ljude u mašini. I sad zamisliti, tu ti je čovjek koji brine o našem zdravlju. Takav. Pa onda imaš u Vulina koji je komadant vojske, koji je ono kreatura, svi se sprdaju, čovjek nije mogao služiti vojsku. Nikad nije. Pa onda išao naknadno na neku vojnu vežbu, dobio stekočin desetara, ono nešto tamo. Mislim, to je užas. Onda imaš ministra policije koga zovu Slina. Znači, bio neki Slinavko koji sad komanduje policiju. Pa to nikad nije bilo. Onda imaš dalje, imaš tog Đorđevića koji ne zna, koji u genitalijama udove pretvara u genitaliju. Ne zna šta je šta. Koji je bio vozač i nosio tašno Jorgovanki Tabogić. Pa imaš na čelu Narodne banke Jorgovanku koji nije ne razlikuje valute, žena. Kako mi se ne razlikuje valute? Pa tako, kad je pomešala one valute, kad je davala izjavu, pa nije znala koja je koja valuta. Pa pomešala dinare naše i ove iračke ili čiji su već bili. Alžarski, ne? Da, potpuno žena ne vlada sobom. Znači, svi završili škole lažne. Lažne diplome. Imaš ministra financija koji je ukrao diplomu, doktorat. Znači, ukrao. Znači, sad ti to kad poređaš i kad skupiš tu ekipu, sad zamisli to, znači ti imaš premijerku Anu Brnabić koja je završila neki kurs tamo u Americi, ono neki, najniži oblik, to je kaže 50 puta niže od našeg megatrenda, to što ona je završila u Americi. I sad zamisli... Vidio sam slike, to su bejzbol igrači tamo završavaju neki kurs. Tamo neki koji me daju ono, ajde nešto, daj da nešto imaš kao, ono da budeš tu menadžer u samoposluzi ili ne znam ja čemu. To je tragedija. I sad ti kad imaš takvu ekipu, sklopljenu, i kada to na sceni, pa to se naravno, imaš Batu Santosa, što je čovjek se bavi bezbednošnjom bijom, na čelu bije. To je tuga. I onda kad vidiš ko ti se bavi zdravstvom, ko ti se bavi bezbednošnjom, kuđevom, dobro smo mi živi, zdravi, svi, koliko toliko. Jer to je zaprepašćujuće, znači, to svećom da ih tražiš, ne bih tako skupio na jednom mestu, koliko je to nekompetentno, koliko je to užasno zagledati, a kamoli slušati. Jer kad ti te ljude slušaš što oni pričaju, pa taj Šarčević, pa čovjek ne zna šta priča. Čovjek ne zna, to je ministar prosvete. Pa to je tuga jedna, koji se preca tamo na novinare, koji ne znam, nešto izvodi neke kerefeke, koji zatvara svoju privatnu školu, a traži da ove ostale budu otvorene. Pa sad, pa svi su se s time sprdali. Prvo su rekli, kako i nećemo zatvoriti ono, onda su brže bolje kad su vidjeli, daj zatvaraj ovo ono i tako dalje. Mislim, hoću ga kažem, oni ne znaju šta je, kako ćeš ti te ljude, ako se zatvaraju, odlažu se evropska prvenstva, odlaže se Roland Garros, šta će ti da radiš sa maturantima? Gde ćeš ti njih? Gde će oni polagati? Šta će polagati? To nije ovo za decu škola na RTS-u. Ima sad ovaj vid što se po društvenim mrežama priča, ovi koji će da će sad za 2047. ovaj će biti šta si završio, ovaj će kaže na RTS-u 3, a ovaj drugi će kaže na Pinku. Šta je završio školu? Gde je, u koju školu išao? Pa strava. Mislim, hoću ga kažem... Ima već jedna slika, Toma Nikolić i ja sam završio školu preko televizije. Tako je, tako je. Pa eto, to je, tako je počelo.
Znači, to je, znači, ti si proizvodio diplome, kupljen, i onda, naravno, kad takvi ljudi izaberu još gore, i onda sad zamisli kako u lokalnoj samoupravi, zamisli, i onda imaš te kabadahije, znači, imaš kao ovog u Grockoj, koji je hteo živog da zapali novinara, pa si predsednik opštine. I sad on tuži novinara za povredu časti, pa ste li čovjeka živog da zapali, pucali, da ne izađe čovjek astmu ima, zapalili mu kuću. I nikom ništa. Ona jutka ide spopado tamo žene sa njom kad ide tamo Srpske radikalne stranke kao njemu sutra. Nije, odustali su. Odustali su, pa će ga vratiti. Pa dobro, vratit će ga, nema veze. Štite ga. Znači ti imaš gomilu ljudi koji idu tamo da brane jutku po zadatku partije i ovoga iz Grocke. Znači ti kažeš da, to je u redu. Šta ti šalješ, koju informaciju? Da je to u redu što si zapalio kuću novinara i što si, jedino je čudom preživeo. Ili ovaj što je spopadao žene, to kao sup. Pa ide Šešer pa obrazlaže, priča o hormonskom, o hormonima i tako dalje. I to su ovacije kod ljudi. I ti imaš takvu strukturu po terenu svuda. I onda, znači, onaj tamo Grkljane čupo po Subotici, ovaj ovamo. Znači, ti kad, ali samo to sve izbije na kraju. I onda se oni nerviraju, jer to nije kroz medije, nego to ide kroz portale, kroz društvene mreže, ali se sazna. Saznaće se i za sve ovo. Dobro, mali broj ljudi to sazna. Ali to mali, sad, zamisli da je to na RTS-u u dnevniku. Ti imaš sad u dnevniku, Milan Jovanović, zapalja mu kut, taj predsjednik, a ovo da vidimo šta je bilo. A ste primetili jednu stvar, Srpska napredna stranka nije baš sad u svim slučajima da je štitila te ljudi. Naprimjer, Malčanskog Berberina su nakon drugog silovanja izbacili iz stranke. Pa eto, recimo, bar to, i onda su ga lovili kao da je Rambo. Nisu mogli pet nedelja. Znači, nije sad svaki put da su, znači, kod ljudi koji su bolje finansijski stojeći, njima se prašta. Pa makar to bilo i ubistvo, gaženje na autoputu, gaženje ustaničko i gde god. Da. Ali, na primjer, Malčanski Berberin koji je siromašniji, njemu nisu oprostili drugo silovanje. Pa eto, moguće da oni imaju neki... I on više nije funkcionar napredne stranke. Moguće da imaju neki statut koji je nepisana pravila kako se ponašaju. Da, to znači da postoji korupcija i da samo bogatiji ljudi mogu dobiti zaštitu napredne stranke. Pa, naravno, ne da korupcija postoji, mi smo ono... Mi po svim izveštajima, mi smo ono nekorumpirano društvo, nego je to dno dna svega i to stižu izveštaji svakog dana o tome. E sad zamislite kakva je unutrašnja njihova korupcija i ko su ljudi koje oni postavljaju na određene. Znači, neškolovani u 90% slučaja, nekompetenti u 100% slučajeva i bahati takođe u 100% slučajeva. I to je struktura i oni brane to. I sad... Gde su ti ljudi, 700.000 članova tih? Znači, on procentualno ima više nego Putin u Rusiji, stranaka svoje partije. Procentualno nije normalno, 5 miliona imaš 700.000 članova jedne stranke. A gde su oni? Gde su ti ljudi? Oni, vidimo ovi što zovu sad, to je što idu onim belim kombinizonima SNS, što ovi ljudi ih prozvali kurtonkama, idu i pojavljuju se i sad su oni glavni u Surčinu, stavljaju maske, oni kao nešto rade, bave se nečim. Šta vi radite? Čime se vi bavite? Ko vam je dao sredstvo? Odakle vam to? Sve. Pa su sad povukli. Pa to juče je bilo dobro, imao si stranačku hroniku u RTS-u. Izbornu stranačku hroniku su se pojavljivali neki ljudi koji pričaju ovako ili onako. Strašno. Znači, to je jednostavno jedna, ja kažem, ne, zašto ja zovem to pošast? To je pošast koju ćemo mi dugi niz godina, a oslobodit ćemo se i njih, plaćati. Kad se to bude otvorilo kao konzerva, pa to će da izlazi sve i svašta. To se neće moći u tim nekim oslobođenim medijama na dnevnom nivou neće moći da stane šta su oni sve radili. Koliko su popljačkali, koliko su štete i užasa naneli ovom narodu. E sad, od sudova, od ljudi, od građana, od svega, kad ovo sve prođe, od njihove spremnosti, zavisi da li će se obračunati sa tim i da li ćemo mi kao neko normalno civilizovano društvo ići dalje ili ćemo potpuno sa ovim ovakvima potonuti, izbrisani, biti sa svih, ajde da kažemo, lestvica koje postoje u Evropi i svetu. Da li je Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, da li oni imaju, da kažem, kako sad jednostavnije, da li je Vučić baksus? Jer postoji dosta stvari koje su se dešavale, kad god je on nešto se pitao, kad god je nešto odlučivao, neki je maler nešto poterao. Primjer, on je postao ministar informisanja, ubijen urednik dnevnog telegrafa, počelo bombardovanje. Kad je prvi put kada je postao.
Nakon toga najavio izgradnju Beograda na vodi, krenula izgradnja, Obrenovac je bio poplavljen, Užice ostalo bez vode. Posle toga, ne znam, sad ne mogu sad ni svih primjera setim, tipa evo sad progovorio je čovjek na kineskom jeziku, u Kinu je zadesio virus, onda je on rekao da je virus smešan, onda se sad taj virus ovde, ispostavilo se da nije ni malo smešan, da će biti posledica tog virusa. Da li je on malo i malerozan tip? Da sve što... Ja mislim da on živi sad ostvarenje svojih snova. Da je on ovo praktično ispunio svoj san, koji je sanjao kao mali radikal, onaj koji je donosio Šešelju burek, sada posle ovog policijskog časa, posle vanrednog stanja, on je vrhovni komandant svega, odlučio svakome. On je ispravio, ajde da vratimo tu priču. Znači, on je kao ministar informisanja sprovodio Šešeljev zakon prema medijom, najrepresivniji, najužasniji zakon koji je postojao. Uveli su i tada vanredno stanje zbog bombardovanja u martu. Slavko Ćuruvija je ubijen na Uskrs, koji sada uskoro dolazi. U njegovom obraćanju tamo, kad se tri puta napio u životu od sreće, jedno kad je Crvena zvezda bila je evropski prvak, drugi put kad je ubijen Slavko Ćuruvija i treći put kad je ubijen Zoran Đinđić. Znači, to su njegove izjave, po sobstvenom priznanju. Znači, on se tada, dok se on upijao od sreće zbog ubistva Slavka Ćuruvije, i dok su ljudi ovde ginuli i stradavali, on se useljavao kao i Toma Nikolić u stan koji je dobio od države. I prebrojao, dok su drugi brojali mrtve, on je brojao kvadrate svog stana. I nikad nije odgovarao. Da ne govorim da je onom Ratka Dmitrovića argumentu desetak dana pre ubistva Slavka Ćuruvije dao intervju da će se osvetiti Slavku Ćuruviju kad tad Slavku Ćuruviju. Da li je nekad odgovarao, da li je nekad u vezi toga bilo, kad saslušan, bilo koju izjavu dao? Ne, nije odgovarao. Bio je, plašio se da izađe, bio je uplašen kad je uvedeno vanredno stanje, kad se drugi put napio, kad je ubijen Zoran Đinđić, takođe u martu uvedeno vanredno stanje. I tada su on, znači on je drhtao, kao i ovaj Vučićević iz Informera, drhtali su od straha da im beba, Vladimir Popović beba, ne pošalje policiju na vrata. Jer je prethodno, što su verovatno i vaši gledalci zaboravili, Vojislav Šešelj, njegov duhovni otac, otišao dobrovoljno u Hag, kad je Vučić plakao, i najavio šta će da bude, krvavo proleće. Znači, on je pobegao dobrovoljno u Hag da ne bi bio tu kad će se dešavati to što se dešava, što samo govori da su znali šta će se desiti sa Zoranom Đinđićem. I onda su jedno vreme bili poplašeni, e sad su u ovoj trećoj martovskom vanrednom stanju. Oni su sad na istom zadatku, i beba, i Vučićević, i Vučić. S tom razlikom što niko u ovim prethodnim vanrednim stanjima, pa ni Milošević, nisu imali toliku koncentraciju moći i toliku koncentraciju svega, da bukvalno mogu da rade šta hoće, da mogu da proglašavaju sada policijski čas, nije u 20, nego možda budu u 17 času. Da radi, da bude od 5 do 8, ovako ili onako mogu da rade bukvalno šta hoće. I to je ono što je strašno i to je ono što je zabrinjavajuće. Malo pre smo crtali ko su ti ljudi. Tako da nije tu reč o Baksuzu, to je reč o životnom ostvarenju. On je težio da ovo radi. S tom razlikom, što on vrlo dobro zna, da je Slobodan Milošević slavio pobedu nad NATO-om, pa zna kako je završio te iste, odnosno naredne godine. I ovo će morati da dođe jednom na naplatu. Sve ovo, svi ti leteći automobili, sve te pljačke, sve te razne Jovanjice, Krušici i tako dalje, sve te priče, jedno ti imaš danas Save Male, helikopter, ja mislim se... Helikopter je zaboravljena istina fera. Mi se kao... Autoput iz Zoran Babić zaboravljena. Gaženje Stanike Gligorijević. Da, ali ja mislim se mi sad kao narod, da smo mi bukvalno u onom helikopteru koji je poleteo, a ne zna se da li će sleteti i sa koliko žrtava će to biti. I ta tragedija tih ljudi koji su proglašeni pijancima, ono da bi se dva ministra, Nedan Lončara, Nedan Gašića, slikala kao spasioci velike bebe, su ljudi, platili smo sa 7-8 života, nikad to nije istraženo. I nikad neće biti dok je ove vlasti. Ali sad je ceo narod u tom helikopteru. Da li je to vrhunac bez obrazloga da se proglase piloti za pijandure? Pa to je to, može vam se. Pa čekajte, zamislite da tužnostno da izađe predsjednik i kaže ja sam gledao snimak stradanja Stanike Gligorijević, grozno. I? A tužnostno ne vidi taj snimak. I onda odjednom fali, oni režiraju ljudi svoje, fali 2 minuta ključno. I da vidimo
ajde da vidimo šta je problem. Pa jesi ti vozio? Pa ako si vozio, podgovarat ćeš. Pa u čemu je problem? Pa on dan danas i dalje tamo vodi se kao VD, nije smenjen. I onda se otvara u čijim kolima, na koji način, šta je, zašto je. Sve se to otvori. Ali on zna da onog trenutka kad bi pustio jednog, kao što je isto tako bilo za Krušik, pa nije tata radio vam, ovaj radio nam, ovo je bez veze, pa onda se vidi jedno da nije bez veze. Pa se odjedno vidi da je, šta je sa tim Aleksandrom Bradić, zašto ga ne vrate na posao? A nisu vratili? Pa nisu, šta se dešava, zašto? On je išao u Krušik pa je tamo divljao. Kako nema ovo, nema ono, zašto nema? Kako ima tata? Što si došao s tatom? Nebojša Stefanović je njim tamo. Tamo nema nije, koji inače dolazio tamo, da kupaju preprode. Kako se to bogate pojedinci, a fabrika propada, u kojoj si zaposlio 2-3 hiljade po priznanju Nebojše Stefanovića stranačkih kadrova, da primaju tamo plate i da bleje, praktično. E, to su sve te stvari koje su užasne i koje u stvari čine život ovde nesnošljivim. Ta nepravda, ta jedan odnos prema ljudima, oni se ponašaju prema ljudima kao debili. Ne znam, ste primetili na tim konferencijama za novinare, ovi lekari koji su neki od njih elementarno stručni, oni se ponašaju kao debili. Jer kad je debilna atmosfera, kad svi lupete gluposti, onda i ti kažeš, ajde da ja dam neki svoj doprinos, i onda si ti nalupaš tu i to ostane zabeleženo. Jer se ne zna o čemu se radi. Znači, ti sada praktično, mi ne znamo, ti nemaš prave informacije. A u situacijama kao što su rat, kao što su zaraze, kao što su ove epidemije, pandemije, ključne su informacije. Kao što je za svaku funkcionisanje svake normalne zemlje ključna informacija. Ako imaš informaciju, ti imaš i slobodu da odlučuješ ovako ili onako. Čim to nemaš, ti si zarobljenik. Znači, isto kao ovo što važi za policijski čas ili kao što važi za penzionere, mi smo svi zarobljenici ove i ovakve vlasti. Htio bih ovo da pitam. Prvo je bilo da je virus mešan, da od toga nema ništa. E sad, mene zanima da li je možda tačno to da oni su namerno stavljali da je virus mešan, nema od toga ništa, da je bila veća izlaznost penzionera na izborima. Oni su se smejali na pitanje. Da li je to bio pravi razlog da pričaju da je virus mešan? Pa ne znam, ali on se smejao, su 2-3 pitanja imao pre toga da li će biti odlaganje izbora. I on se sprdao isto s tim, kako, ko što bi odlagali se izbori, kakvi crni izbori, to je sve regularno i tako dalje. Utrkivali se redovi ko će prvi potpisati, tamo u onoj gomili njihovih predatih 50.000 potpisa, možda već bilo mnogo zaraženih. Mi to ne znamo. Ne znamo o čemu se radi, ali to ništa nije smetno. A zašto su oni skupili 50.000 potpisa ako treba 10? Pa eto, da bi pokazali svoju nadmoć, da bi posle mogli da ustupaju slične potpise ovim drugim satelitima koji su takođe skupili. Sad zamisli neka Srbija 21 koja je u Lebaninu. Skupiti, ne znaju šta je Srbija, ne znaju nikog od njih, liko. A kamo ni šta rade, oni kao skupljaju potpise. Znaš, jedan komentar kaže za tu Srbiju 21, kažu da je to napravio Beba Popović. Pa naravno. Sada je dole neko iskomentarisao jednog od tih ljudi iz vrha, kaže ovog izgleda kao da je Beba Popović ovog pravio lično. Pa dobro, lično, personalno, po zadatku, za pare, za šta god hoćeš napravljena ta priča. Nego zato što i likom čak. Da, kao proevropska, kao neka Srbija skupe, niko ne zna koji kakvi 10.000, nemoj oni da idu da skupljaju, jedno neke pare, oni ne bi skupili za godinu dana 10.000 ljudi. Nemaju nikog. A onda sad, pazi, ima što najbolje se vidi na društvenim mrežama. Kada oni objave to pojedinačno, skupili smo 10.000, idemo, oni dobiju između 3 i 5 lajkova od tih. Znači, ti kad bi to objavio, negde valjda bi od tih 10.000, bar 1.000 ljudi reklo da, ja sam dao, evo, ja sam potpisao. Ne, nema 3 do 5 lajkova, to je vjerojatno deo familije njihove unutrašnje, pa kao ono, ajde, da stavi neki lajk da neko vidi. Znači, niko ne zna da postoje, nema ih. I to je ta sprnja. I sad je eto to kako nekad neki događaj bace sve to više nebitno. Da li izlazi neku Šapcu, Paraćinu, gde ono, sad vidiš koliko je to sve besmisleno bilo i koliko je bojkot u stvari bio čist zav prema tome. Ne, nećemo da učestvujemo u tome. I zato je toliki napad bio na to. Nećemo s vama da imamo posla. Neću da budem deo kriminalne organizacije koje to čini, koje kupuje glasove, koje tuče ljude, koje upada u kuće i ovo, i tako dalje. I sad su od tog brašna
silnog i od svih tih što su nosili za glasove, sad si došao da imaš problem i da ćeš imati problem sa snabdevanjem ostalog stanovništva. Šta ćemo da radimo? Kako ćemo to? A bez glasanja? A do glasanja, olala, da vidimo kako ćemo. Ti ćeš to sad pretvoriti u svoju pobedu ličnu nad virusom koji je u Koreji, tamo Severnoj Koreji će on sad, on će reći da je on izlečio narod, da je on pobednik, da je on sa njegovim bratom, Xi Jinpingom, a svi će znati da to nije istina. Kako ćeš objasniti ljudima? Mislim da neće biti u mogućnosti uz pomoć medija da objasni ljudima da je on taj koji je izlečio. Ne, on će biti, ali kažem, to došlo je do pucanja. To, kažem, vidi se da ljudi više, znači sad kad ti pozoveš ljude koji kao njemu veruju, i sutradan se niko toga ne pridržava. Zato ni besne. To se vidi po tome da ove ljude kaška. Zašto? Zato što si ti doveo ljude već u stanje da je to olako, da je to ništa, da je to rakija. Pa si on se sam hvalio kako će sad morati dvete da pojača rakiju. On je tero decu, on je snimcija pio rakiju. I takve gluposti. Znači, još ću joj kažem, to je nešto što će se verovatno izučavati. Način na koji su oni vladali, šta su radili i kako su radili, i kako je ovaj narod, kakav god da je, to sebi dozvolio i dopustio, to je nešto što ja se nadam da će neko na nekim političkim naukama, nekoj sociologiji, nekoj psihologiji ili psihijatriji izučavati profile ljudi koji, znači, vi imate u vladi ljude koje on okupio, koji sutra, kad bi izašli, pojedinačno bilo ga koji 0,001 nikad nisu učestvovali na jednim izborima. Vulini, Siniše Mali, Ane Brnabić, doktor ovaj, Lončar i držav, bilo gde kad bi se pojavili. 0 bodova. Znači, niko od njih ništa ne predstavlja pojedinačno. Niti bi predstavlja Stefanoviću, da bi gubili, njih bi pobedila svaka baba u bilo kom kraju, ovde da se kandiduje, bi pobedila na izborima. Svi bi glasali protiv. Znači, još ću vam kažem, znači, ovo se vuče preko njega, on je taj koji im daje i onda im kaže, ja sam vam to dao, ja sam vam to omogućio, preko mene možete da radite to i to, ali moraju da se znaju pravila i oni se tih pravila ponašaju. I onda 3 ili 5 puta moraju da pomenu njegovu svetost Aleksandra Vučića i onda ide ova druga priča da su ovi ovako i onako i onda kreće Đilas, Obradović, fašisti, ovaj, onaj, ovaj, ovako. I to je matrica. I to oni ne znaju ništa drugo da kažu. E onda imate ove analitičare, nazovi analitičare ili ove Krstića, tipa i ovi koji idu u krug po svim... Sad smo kod Krstića, on je najavio da treba ukinuti, zabraniti društvene mreže, internet, Facebook, YouTube. Sad zamislite čoveka koji je po zanimanju lekar, koji izlazi sa takvim predlozima. Znači, on se ponaša, znači, on hoće da glumi nekog Vojda Vučićevog Mengela, ne znam šta hoće da glumi. I to je strašno. I to je probni balon i oni su, i odmah ste imali sutradan pitanje na tu temu, pa je Vučić ustuknuo kao moći će svako da radi šta hoće. Znači, on je išao sa predlogom da se ukinu sve društvene mreže, što inače bi Vučić jedva dočekao, i da se pohapsi 1100 ljudi koji bi oni smislili ko su i šta su i tako dalje, protivnik. Da su oni verovatno negde registrovali ljude koji... Sigurno, koje bi oni pohapsili zbog pod raznim obrazloženjima. Pa širenje lažnih vesti. I on je, bilo što drugo, naći će oni šta god hoćeš. E, i onda je valjda su za sada ocenili da to baš i nije primereno i tako dalje. I to dolazi od medijskog, velikog medijskog stručnjaka koji je kao savjetnik Borisa Tadića izgubio dobijene izbore kao medijski stručnjak o tome grobara. I mesto da posle toga se više nigde ne pojavlja, on je sad dobio mnogo veću, nikad važniju i veću ulogu u ovome što radi. I ovo je probni balon, oni puste tako njega, onda ovi to sad krene se komentariše, jedni osuđuju, oni se mi bavimo tako time, a ovi umeđu vremenu pripremaju neke druge ili slične mere. Kako vi vidite ovo vanredno stanje, neće moći do veka da traje? Šta će desiti nakon toga? Pa ja mislim da će suočavanje sa posledicama svega. Ne samo korone, već i ove vlasti. Ja ozbiljno računam na svest ovog naroda. Prvo, doći će vam ljudi iz dijaspore. Dolaze već sada, a doći će ih još. Sve su zemlje pogođene.
i kogod nema regulisane papire, poslove, čuda, svi će se vratiti ovde. To su ljudi koji nisu naklonjeni... To je stotine hiljada ljudi. To su ljudi koji nisu naklonjeni ovom režimu, koji su zbog ponašanja ovog režima i napustili zemlju. I otišli trbuhom za hlebom bilo gde da nešto rade. Ti ljudi će zna se šta to kad se krene. Ja mislim da će morati da se to kanališe i da će jedno nezadovoljstvo biti ogromno i da ja duboko verujem da će posle ovoga svega doći do... Kao što je došlo posle te velike pobjede nad NATO paktom Slobodana Miloševića, tako će posle ove velike pobjede Vučića i njegovih nad koronom i svim ostalim stvarima doći do otrežnjenja i da će ljudi jednostavno reći sad je dosta, više ne možete. I da će to kroz jedno glasanje ovako ili onako jednostavno da će se to prelomiti stvar. Ili ćemo ući u neke po završetku vanrednog stanja u neke incidentne situacije, jer kažem, ovo ne može, ovo će ljudi jako teško psihički podneti. Drugo, evo, ja kažem, ja imam nekih 56 godina, znači ovo je meni, znači računam 9. mart, znači ovo mi je 4. vanredno stanje, gde sam onako u zrelim godinama od neke svoje, znači 26. 7. godine, u poslednjih 30 godina, i meni je to 4. vanredno stanje. I svakog je postalo nešto gore. Znači, jedno je 9. mart, pa smo imali tenkove na ulicama, pa lomovi, pa mogućnost da se nešto promeni. Nije se ništa promenilo, jer je ova ekipa uvela Srbiju u ratove, u sukobe. Oni su nas uveli, ova ekipa koja je na vlasti, u izolaciju. S nama ljudi nisu hteli šah da igraju u svetu, ništa. Da imaju s nama posla uopšte. I sad je samo izolacija. A zašto vi mislite da će ti ljudi, na primjer sad, ako dođu ljudi sa strane koji će biti protiv njih, zašto vi mislite da će trenutna ekipa koja je na vlasti da se povuče? Da li vi stvarno očekujete da će, ne znam sad, Bečić da se vrati da bude kondukter, da će ovaj da se vrati Đorđević ministar da bude šofer, Vulin, šta da bude? Neće se oni povući, ne mislim da će se oni povući, neće se oni, njima ne pada na pamet, njima je lepo. Oni će ovo braniti dokle god mogu. Da li oni uopšte imaju izbor? Ali nema. Oni nemaju poslove, nemaju zanimanja. Kao suočen sa posledicama, nećeš moći više. Nema. Znači, to će jednostavno u jednom trenutku dođe do zida. Pa ko da se slobi i miri predavala vlast. Ili bilo kome od ovih njihovih satrapa tamo koji su se držali. Nikome se nije predavalo. Pa oni nisu ni hteli. Do 5. oktobra je došlo zato što oni nisu hteli da predaju vlast. Posle gubitka vlasti na izborima. Iako su oni osvojili ogroman rezultat i nije čak ni toliko izgubljena vlast bila, a na saveznom nivou su čak i pobedili, mislim, u Saveznoj Republici Jugoslavije. Tako da, ću ja kažem, nisu imali tamo većinu, pa se prelomilo. Jer je ljudima ono, glava je obetana, ljudima je više bilo dosta snabdevanja, dosta raznih tačkica, lomova, u ovom ili onome, neće, jednostavno nema što da se izdrži. Drugo, ti ćeš sada školsku omladinu na neki način, znači više su, neće to moći studenti koji su najizgledne zainteresovat će se. Treba će, hoće trajati. Sad zamisli nas ovde da sedimo posle 6 meseci i pričamo još je vanredno stanje. Znači, to je teško zamislivo, a kamo li doživeti to? Sa svim posledicama i sa svim situacijama, šta to može da proizvede? 3 meseca je jako teško. Znači, ljudi, ti penzioneri, zamisli čoveka koji je zatvoren. Znači, zamisli psihu ljudi koji su zatvoreni 3 meseca i ne mogu da siđu, ne znaju kako izgleda ulica. Osim što vide kroz prozor. Jezivo. Znači, to je kao, tu ćeš morati proces resocijalizacije da radiš sa ljudima. Ko će to raditi? Niko. Ko je zainteresovan za te ljude? Znači, imat ćeš neviđenih problema. A ti problemi će biti u jednom momentu nerešivi. I morat će neko da odgovoran da se pojavi da ih rešava. Jer će dugi niz godina trajati. A to sigurno nije ova i ovakva vlast. A opozicija je najavila bojkot izbora. Zahtevi koji su oni tražili očigledno nikad neće biti ispunjeni. Pa dobro. Pa čemu to vodi? Formiraju se nove opozicione stranke. Pa dobro, to nisu opozicione stranke. To što se formira i pravi, to uglavnom prave Vučić i ekipa i njegovi sateliti, on pravi sebi opoziciju onako kako bi on voleo. Ključne ove, znači, stranke koje su proglasile bojkot su bitne. Taj bojkot je mnogo toga
već sam po sebi uradio, jer smo mnogo stvari saznali preko tog bojkota. Bojkot je izazvao čak i to spuštanje cenzusa da bi ovaj proizvodio svoju opoziciju. Bojkot je izazvao niz propratnih manifestacija i nervoze vlasti, jer znaju da posle tog bojkota ti moraš nešto opet da radiš. Ti moraš nešto, znači neće ljudi da prihvate takav izgled skupštine. Ne može da ti većina naroda nema svoje predstavnike nikde. Jer to je ipak većina naroda. Mislim, ovi koji ne glasaju i ovi koji su za bojkot, to je dobio jedno... To je oko dve trećine. To je najmanje dve trećine ljudi. I to je onda, e sad ti onda treba poklanjaš te glas, treba pobediš ubedljivo, a onda ostatak te da redistribuiraš te glasove na ove kojima treba da namakneš 100.000 glasova da bi prešli taj cenzus od 3%. Pošto ovo ne bi mogli da im namaknu, jer oni, niko od njih ne prelazi ni 3%, a 5, to je ćao, znači prešle bi dve stranke i to je suština. A šta to govori o tome? Eto, im iskočilo je tih novih desetak, koliko već stranaka, pokreta, udruženja, građana. Šta to govori? Da su sve te stranke... Polagarija, pa dobro, svi su navezani, svakom ćeš naći da je zbog nečega navezan. Možda nisu svi ono uzeli, što kažu, pare u klasičnom smislu, ali su pristali svojim pristajanjem da učestvuju u tome, oni traže neke privilegije. I u nekom su nazovi dilu sa vlastima, ili će preko toga što učestvuju, očekuju neku milost da dobiju ovo ili ono. Znači, niko tu nije nedužan. Da li ovaj virus skroz to poremetio i bukvalno samo pokazao ko je na čijoj strani? Pa naravno, naravno. Znači, virus je došao kao na izgled grom iz vedra neba, ali suštinski je pokazao sve. Kako je ova država, kako je ova vlast i kakvi su ti, nazovi, sateliti koji su se naskupili kod Vučića, pa su kao malo razgovarali o tome kako bi trebalo odložiti te izbore i izborne aktivnosti i držne lepo ćemo vidjeti što je ono, niko ni ne zna da postoje. Kakve crne izborne aktivnosti, ko ste vi ljudi, šta vi predstavljate, ko će za vas da glasa, osim ovaj što će vam dati glasače. Oni nemaju nikog, to je sve 0,01, ničega. Na njihovu žalost, a na našu sreću. Da li postoji neka stranka koja je učestvuje na izborima, a da nije Vučićeva? Ja ne vidim. Ja mislim, kad kažem Vučićeva, znači, ne postoji niko ko je pristao da izađe na izbore, a da nema očekivanja neka od vlasti. Da li je prethodno napravio deal ili računa će ga napraviti posle. Ali ne postoji apsolutno niko, jer samo učestvovanje je učestvovanje u kriminalu i ti to znaš. Znači, ti konstatuješ da ne postoje uslovi, da je ovo ovako, da ovi tukuju glasače, da maltretiraju, da podmiću, ali mi ćemo izaći i boriti se. Eto, ali, to znači određene ili svote para ili određene svote pozicija na koje ti računaš, bilo u lokalnim parlamentima ili u ovom velikom parlamentu. Koje bi kasnije trebalo naučiti? Naravno, koje su uvijek dokazano naučiti, tako imaš ove narodne poslanike, pozove se jedno Gordana Čomić, sad vidimo zašto je ona istupila sa onom pričom o višku žena, 40% žena u parlamentu, evo je sad na čijoj listi, to je to, žena ne zna šta drugo da radi. Četvrt veka je narodni poslanik. Ona mesto se bavi fizikom koju je završila, pa da izučava slobodni pad stranke u čijem rukovodstvu bila, kako je slobodnim padom ona doživjela to što je doživjela. Ona se bavi pitanjem žena i narodnih poslanika i stavi da je koja je četvrta ili peta tamo na listi, ne bi li produžila do penzije još tih 4-5 godina i zaokružila svoju narodno poslaničku karijeru. Da li su to politički paraziti, ljudi koji se ničim drugim ne bave osim sedenjem u skupštini, nekim odborima i tako zaluđivanjem naroda? Pa kako nisu? Pa tu imaš gomilu ljudi koji je promenilo po 3-4 stranke u krug, vrte. Ono, znaš, gde je bolja žurka, gde je bolja klopa, gde su, ako su muškarci u pitanju, gde su bolje ženske, ili ako su žene u pitanju, gde su bolje frajeri. I to je ta priča. Znači, to je nečistija para. Znači, ti imaš imunitet, imaš 1.000 evra prosek. U odborima... To je bez odbora, tako? To je bez odbora. U odborima dobiješ dodatke. Tu još po 1.000 po odboru. Onda se zavučeš u neki nivo sektor, otvoriš na brata, sestru, prijatelja, ono, pa onda ovi, ako si ti ta proevropska struja, onda te zovu u Strasbourg, pa ideš na Grenland, pa ideš ovamo, pa se baviš tim velikim problemima, zagađenja, ovde ne može da se živi, i onda ti daješ te izjave, onda si ti kao opoziciono nastroje, pa kritikuješ ove kao ju, šta rade, ove me vređu i tako dalje, a pare samo stižu
i tebi lepo. Da ne govorimo o tom đavoljem restoranu gde ono jedeš, povedeš ekipu, dovedeš i platiš 500 dinara, oni se najedu i napiju onako za nedelju dana. Da li je tačno da se jedan pojedinac kandiduje samo iz razloga cena skupštinskog restorana? Da ne može prosto čovek, ne može da se odvoji od te fotelje i od... Pa od svega, ovo je komplet, znači komplet je i restoran je tu ishrana, i imunitet, i drugo ti imaš kancelariju u centru grada. Znači se zamisli, dolaziš sad, neko dolazi i traži od tebe pomoć, dolazi u skupštinu, to je zdanje, to je ozbiljno. I onda ti rešavaš to sa ovim drugim poslanicima okolo, nameštate jedni drugima poslove, završavate kombinacije, to košta, pa se onda to naplati lepo. I tako dalje. I sad tu ti sad imaš... To je koruptivni deo plus. Nije, oni su napravili od toga, kažem, ti sad imaš zanimanje narodni poslanik. Znači, ljudi se tuku za to. Zašto se oni otimaju? Znači, to boljeg zanimanja nema. Jer ti nemaš, realno nemaš odgovornost veliku, a imaš mogućnost raznih kupovina. Znači, sam misli, preglasavanje. Pa ko će za to glasati? Pa ti onda ovi nude ovo, ovaj ti nudi tamo, ovaj ti nudi da ti zaposli ženu, ovaj ti nudi put oko sveta, ti ćeš ovo ono, samo da bi digao dva prsta za neku ideju, ako je tesno. A da ne govorimo o prelascima iz jednog tabora u drugi tabor, gde prođeš na jednoj listi, a završiš u parlamentu na potpuno drugoj. I ko je tu onda izigran? A onda oni ti pričaju kako oni zbog građana izlaze da bi građani imali za koga da glasaju, a oni ne građane su izneverili, nego oni ne znaju ko su uopšte građani, ko su ih izabrali, niti ih zanima. Zanimaju ti građani. Da li ti ljudi razmišljaju o tome, inače su takve stvari završavale najčešće tragično baš po te ljudi? To je, kroz istoriju je poznato to da kad dođe do takve situacije, da su skupštine korumpirane, da su takvi ljudi u skupštinama, obično se tragično po njih završi. Pa ja ne znam, ne znam, ja mislim... Pa evo i u našoj istoriji, Napredna i Radikalna stranka pre 150 godina, Napredna stranka je vladala, Radikalna stranka se povratila, ovi su pobijeni, u Aranđelovcu je narodni poslanik nabijen, naražan, ispečen, 140-oro je ubijeno između Skadarlije i Terazija, naprednjaka. Nije to po prvi put, niko nas to nije nepoznato. Nije nepoznato, ali kažem, mislim da oni nemaju svest o tome, ovo je mnogo lepo i oni se jednostavno užive u to. I to je kao ovaj reality o kojem smo pričali, oni jednostavno žive taj život, oni ne prihvataju drugi život. I oni će biti na listi crnog đavola, samo da prođu, jer to njima daje mogućnost da žive. Oni samo tako doživljavaju život i tako doživljavaju sebe. Oni drugo ne vide, znači nije ono, 4 godine si tu i zato je bio neko i kasnijoj fazi u promeni zakona, kao što imaš ograničenje za predsednika, trebalo bi uvesti ograničenje baš zbog takvih pojava kod nas za poslanik. Znači 8 godina, ali ukupno, gde god bio, ne ono 4 godine sam kod naprednjaka, pa 4 kod radikala, pa 4 kod SPS-a, još 4 u DS-u ili ne znam ja gde, ne, nego imaš 8 godina, to je maksimum što može jedan poslanik, da ćeš biti na listi ovog ili onoga, ćao, i posle toga ti više nemaš prava tamo da si najgenijalniji narodni poslanik na svetu, ne možeš više to da budeš. E, to je još dovoljno vremena da mogu ljudi da se ne... Pošto oni nemaju inače svoje zanimanje, kao što ga nema Vučić. Jer Vučić je celog istog života bio narodni poslanik. I funkcioner. Pa to, kažem, puštao tog tu vodu na bazenu, eto, to je 2 meseca. Nije, on je rešio bio i prokišnjavanje te zgrade i tako, još neke probleme... Mogu misliti kako je to završeno i šta je... Pa poređene su kofe gore po fondu. E, pa eto, znači, baš se potrudio. Potrudio se maksimalno. Znam da je organizao 2 neka noćna kupanja. Verovatno su i tamo dolazili s maskama noću i Zemuna pre nego što su upadali u dole da čiste za Beograd na vodi celo u Sava Malu. Gospodine Škoro, hvala vam što ste bili gost Slavije Info TV. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je gospodin Srđan Škoro. Do sledećeg viđenja, svako dobro.